zahvalim na iskrenosti, iako mi je žao što sada vidim da Kristina plače i ukoliko je u stanju, trenutno volao bih da mi odgovori zbog čega ju je ovo pitanje i ova situacija toliko pogodila, ukoliko tada niste bili u braku, a svedoci smo svi da su se neke možda gore stvari izdešavali od kada ste zvanično supružnici ti Slobodan. Pa, meni je u principu nebitno da smo bili u braku ili smo bili u vezi. Ja vrlo dobro znam koliko sam se borila za njega da on uspe upravo u tom periodu kad je bio Pinkovim zvezdama. Zato me to pogodilo. Inače, i sa tom devojkom koja nije uopšte poznata javnosti, sa njom se zapisivao isto u tom periodu. Kada smo svi trčali da mu pomognemo i kada smo svi bili uz njega, pogotovo ja, i kada smo definitivno bili stvarno u srećnom periodu, bar sam ja tako mislila, zato me to pogodilo i prvi put čujem za tu devojku. Kao što je ta devojka s kojom mi se dopisivao, nije jedina, ja sam ga par puta uhvatila u dopisivanju sa nekim drugim devojkama. Ubeđivala sam sebe da on nije sposoban za tako nešto, zato što očigledno i ovde svi koji ga poznaju misle o njemu kako je on predobar dečko, kako je on ovakav, onakav. Ja sam sama rekla da ga ljudi dovoljno ne poznaju, ali očigledno, eto, bila sam u pravu i mislim, meni je žao zbog toga, nije mi uopšte drago što sam bila u pravu i zato plačem, krivo mi je zbog toga. Koliko ti je teško što je Sloba u ovom trenutku bio surovo iskren, što ja opet moram da pozdravim i da pohvalim, ali što je bez problema rekao, iako si ti tu odmah do njega, rekao, jeste, muvali smo se, dopisivali smo se, dakle, to postoji. Iako dobro zna da si ga ti u to vreme bodrila u studiju Šimanovcima, navijala za njega i podržavala u tom njegovom putu ka Pinkovim zvezdama. Pa, svaka čast na iskrenosti sada, za sve ostalo, nemam reći.